ili šinku, više možda. Jeste slebe pizdati materina ciganska? Alo, je flik! Šta zajebavaš čoveka? Ma maš do pičku materinu. Slušaj, Stanislave. Stanko, pazi, ako mi prozove nisam tu, razumiš? Ako mi da keca, ja sam najebo, brate. Pa vidjet ću šta može da se učini. Nemoj da me zajebeš, molim te. Odsučni kosu. Isidora Mihić i Emir Pajkić. Neko još? Ne. Ne, svi ostali su tu. Dobro. Onda da pitamo. Da vidimo koga. Da. Aha! Novica Marjanović. Dođe, Novice. Dođe da se malo ispričam. Hajde sada da čujemo Puella Pulhra. Deklinacija. Sise, ti meni kurac po deklinaciji! Ovo! Tebi ću kiču da polovim, pičko ciganska! Vidi, vidi, ciganče. Ciganče sam malo, krečeno u belo. Zdravo, Novice, pa to sam ja, Stanislav. Šta kažeš? Pa kažem zdravo. Pa ne razumem romski, bre! Jeli, ciganče, za koga ti ono beše navijaš, a? A... za rad? Za rad, a? Ajde sad ti nam lepo da pevaš Radove pesmice. Ali Novice, ja... Ne znaš Radove pesmice! Radele, radele, radele...